Zubić. Zubić. Osman da naučimo tog cuku parkour malo da radi neki salto, da malo smrše zato što je debel, oh my god! Hoćeš? Okej, okay, uješ će me. Ej, mogu smo tebe da učimo parkour? Ne, za koliko lajkova? Ako ovaj video pređe 15.000 lajkova, učimo tebe pa... A ne, danas ćemo tebe učiti parkour. Fail. Može slika, može. A sa mnom niko neće da se slika. Ja ću da se slikamo. Hvala. Danas pravimo live zajedno. Da, realno. E, je li ovo neki NLO objekat ovdje? Je li ovo NLO? Me, niko ni ne čuje, neće da slika sa mnom. Oh my god. Slika možda. Ne mora, hvala. U fazonu neki NLO objekat ovdje imate. Eto, sve razumemo. Vraca, vidim. Wow! Polako, polako ali sigurno. Staj sigurno, bre, mogla sam da propadem kroz tu ruku. Mogli smo da vježbamo kako prolaziš kroz ovaj vozić? Kad će isprljati? Mogu skinut ću ja. Šalim se. Onda može. To je bila šala. A, ja sam shvatila. Moramo ozbiljno. Nešto teže. Meni je ovo sasvim dovoljno velik izazov. Od prilike imamo će da će se video završiti na tome. Pa zvon makar nešto. Ti nisi ni obukla ni patike na noge. Ti si došla ovdje u fazon samo da treniraš malo, baš te ne zanima parkour. Nisi došla ni u treni... A dobro, helanke, okej. Okay. I to si slučajno obukla. Jesam! Nešto imam u farmerice, više povećali mi se butine. O, teretana je odradila svoje. Jezi. Okej, okay, prva stvar koju ćemo danas da radimo jeste cat leap. Ti ne znaš šta je cat leap, jel da? Cat leap. Što bi to malo biti? Skoka kao mačka, da, skontila sam. A ja sam alerična na mačke. Ne. Stvarno? Da, ali voli. Nije baš to, ali blizu si u fazonu. Nema veze s tim, ali fora je u tome da se zaletiš. Fora je da se zaletiš i uhvatiš za zid. I stanem u govance tamo. Ne znam o, govance, o bože, treba malo početi. Ne, nećemo tu. U fazonu fora je da skočiš i da se uhvatiš za ovaj zid i to bilo cool ako možeš da uradiš. Ali teško ćeš možda uradit zato što nosiš svoje čizme. Pa top, ne? Oh my god. U fazonu probaj ovdje da se vidiš ovaj brijeg, ovaj šta je ovo? Tu izbačinu, probaj da se zaletiš odatle i da onda skočiš odatle ovdje na ovaj zid. Ovo da preskočim. Da, a usput probaj molim te da ne upadneš ovdje dole zato što to ne bilo dobro. Koliko ćeš ti pegli imati na ovome, ono? Joj, znači si upadneš i napišem kao... I ovako... Da, palo u treningu, to što je ovo provalija, to ništa, da. Ne smijem da pogledam dole. Pala, ovo je pala, da. Okej, okay, hajde da pređemo na posao. Nažalost se nismo ni zagrijali, zato što previše je hladno i bukvalno duva vjetar i uopšte nisam htio da radim ovaj video, ali... Izvini, ja sam htjela. Ona je htjela, ona je rekla na live-u. Da. Nije lažo. Ok, dakle, zaleti se. Vidite kako ja inače treniram. Ja onda skočio od onda brate. Pa probaj sa strane prvo. Znaš, to ti je... Pa zvon ja nosim ovu torbu, ovdje ovo te baš vidi da smo došli na minutu. Smrzavamo se bukva. Probaj ovdje sa strane da uradiš, znači dođi zaleti se i evo ovdje skoči, znači ovdje ti je izbačena, ti probaj ovdje da skočiš. Usput ja ovako treniram sve ljude. Probaj da ovdje skočiš na taj zid, pa onda... Tek provadila šta si rekao. Brate, moram što ću ja da izgledam svoje delikatne male ručice. Da, tvoje beauty ručice u fazonu. E, aj prvo uradi cat leap. Znaš kako se radi cat leap? Ne. Pridrži moju toru, hvala. Drži toru. Drži moju kameru. Hold me prs. Gledajte ovo. Samo što ne znam kako to izgleda ovo. Cat leap, nema veze što ne. Viš dođe vam. Dobro. Cat leap radite tako što se uhvatite za ovaj zid. Što se uhvatite ovako za zid. Radiš ponovi to ako možeš. O, o, o. Wow, parkour! Dobar! Ne, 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 bukvalno moraš skinuti jakan, da. U fazon ta jakna dola ako upadne, ja ću s pomoć svojih parkour skillova da se spustim i da je uzmem. Ok, odlično. Stavim na moju jaknu. Ja sam gentleman, inače kao što možete da vidite u fazonu. Stavim na moju jaknu slobodno, da. Ok, sad radim ovaj cat leap dok se nisam... Pa zvon ako se polomiš, ajde da pobjegnem tamo. A čekaj, jel meni treba noge, ja su ovak
tako flat. Vezi, ajde radi. Dovolj. Moraš prvo da staviš ruke. Brate, ovo... Ne mogu ni ovako sad. Pa ne ide. Wow, nevjerovatno koliko... Jesi ti trenirala išta ranije? Svašta, ništa me nije šlo za rukom. Kakve su ovo stepence? Oh my god, parkour stepence, aj to makar uradi. Wow! Fail. Ja, no, parkour master je pao. Ok, prvo što ćemo da uradimo... Da, prvo što ćemo da uradimo jeste... Zgib. Joj, realno, da. A ne veze. Što ne skide jakno svakako. Ja sad da radim u jakne ovako. Prvo što ćemo sada da uradimo, a? Ja mogu sam svoj novosadski naglasak. Prvo što ćemo danas da radimo, jeste, priđite molim vas. Niđe veze, to je bože koji sad debil. Jeste zgib, ali ti ćeš ga uraditi ovako. Radio sam ga. Ja, pa malo je hladno, a u fazonu smrzlam se ruke. Usput. Ok, ajde radi. Prvi zgib. Ti ideš u teretanu, ili tako? Ajde. Ko još radi ruke u teretanu od devojčice? Izvini, molim, gdje samo noge. Realno. Jesi ja žensko? Fazonu ja radim noge. Nebitno. Dao ste svoj jakne na moju, najpametnija odluka. Ovaj vetar ne može da prestane da duva. U fazon snijeg je padao do juče, za vaš koji gledate iz budućnosti. Ono, ajde rad zgib, radi, ajde radi, ajde da idem kuć, radi. Ne, ne, ono, ne mogu. Za ovo veće ili manje? Za manje ti je lakše. Tako je. Ili ovako? Može kako hoćeš. Brate, to je teže, to je teže. Šipka je ledena, vjetar duva, ja od svojom djevojkom. Joj, koji sam idiot, a dobro, ne veze. Ne ovako, brate, hladne, vidi. Poslije hladne. Mislim da možda pa imam sljedeći trik. Razi, zgijem, možeš makar zgijem. Možeš se zaletom. To golo je izašlo iz kuće, bože, sačuvaj, smrzavamo se ovdje. Možemo da vučemo jakne sad? Možemo. I s obzirom da smo se malo previše smrzli, ne toliki zoom, ne! Vidim, ne vidim. S obzirom da smo se malo previše smrzli, ovaj video ćemo da nastavimo na ljeto. Od prilike. Duva vjetar, bukvalno smo se ovdje sakrili, znači u fazonu kiša će da počne da pada. Jel' tako? Da. Recite tako, nemoj da kažu u komentarima da nije. Da lažemo. Ma je, pa ne dolo ti Bog. Dobar dan. Ispala. Nadam se da ćete pogledati ovaj klip da se nisam džabe posekla. Lajkujte i zapratite nju na YouTube-u i na Instagramu Black of Sky. Black of Sky. Ne, srdimo neba, baš je poetiš. Kill me, please. Uglavnom, šta? Mislit ćemo ovo, kak se zove, i zaprati mene na Instagramu i lajkujte i napišite u komentarima. Vidite kako su zacrvenele uši, brate, to, ako nije to vredno lajka. S ove strane, ne znam li je ta, jeste i ta isla. Sve je ti smrzlo, ruka bukvalno, znači ne mogu, ruka je crvena. Jiii! Jeste vam tako kad tvoja ruka? Oh my god! Bukvalno, strašno. Da, eto, to je bilo sve što se tiče današnjeg videa. Hvala vam što ga pogledali do kraja, što ste uživali kao što smo mi uživali. Lajkujte, zapratite na YouTube! Ako niste sabovani na bracu, ne znam. Ako se niste subscribe-ali na moj kanal, ja ću doći vama večeras u 12 sa nožem. Nemoj, onda se niko neće sa, onda se ja neće sa dođem. A ja ću doći sa nožem ću da dođem. Eto, evo ga, bijeli golubovi, dva bijela goluba, to nismo mi, zato što nisam te ništa naučio. Kaže mi. A dobro. Evo, pa jesam viš da se ne slažu. Ja, realno, viš, ono sam ja, kad lupa. Ne, ja sam moj mali što trči za to. Bukvalno, ja tražim parkour lokacije. Tako je i bilo, bukvalno. Da.